Pa kad krenem da kucam, tad ću da ugasim. Prvi put kad... Aha, da. Mislim, vidjet ćeš me. Prvi, ja drugi put. Možeš da, ovo malo da pustiš. Ajde nam pusti ubistvo kralja Aleksandra, molim. Poslednja uputstva reditelj Spasoje Ž. Milovanović daje Aleksandri Stojanović pred sutrašnju premijeru predstave Heroj nacije. Ansambl Narodnog pozorišta spreman je da ovom urnebesnom komedijom nasmeje ljubitelje teatra u Pirotu. Nekako jedva čekamo da dođe publika. Imali smo na par proba pokusnu publiku po dvoje, troje ljudi i oni su bili više nego zadovoljni, tako da zapravo čekamo da se napuni ova scena i da osetimo tu energiju, tu razmenu informacija, razmenu osmeha između publike i glumaca. To je nekako, mislim, prava pozorišna čarolija u stvari. Heroj nacije će označiti i početak proslave 70 godina postojanja Narodnog pozorišta. Radili smo baš naporno, mislim, stvarno i septembar i oktobar je već da smo došli do pred kraja. Ja sam zadovoljan sa onim što smo uradili. I stvarno ovo je predstava baš u okviru 70-godišnjice postojanja pozorišta. Nakon toga imamo još jednu dečju predstavu koja je takođe uobličena u okviru proslave. I vidjet ćemo, ako smognemo snage, može će biti jedna akademija. Zatim imamo i dečju predstavu koju specijalno pravimo za naše najmlađe u okviru novogodišnjih praznika. Od 3. novembra počinje 6. revija malih pozorišnih formi. Otvorit će ga ostvarenje Indigo, a slede Prevaranti, Slavija teatra, Zakasotine, monodrama Dragana Bože Marjanovića, Savršen kroj Zvezdara teatra i Probudi se Kato kao poklon predstava Narodnog pozorišta Pirot.